interkonekcija Niš-Dimitrovgrad pa dalje ka Sofiji jeste u stvari mogućnost da se vežemo za druge gasovode, ne samo za gasovod iz Azerbejdžana, nego da se takođe vežemo recimo i za dotogasa LNG-em ili da se vežemo za dotogasa novim gasovodom koji se zove Istočno-Mediteranski gasovod. I zato mi smo završili sve što se tiče samog nadzora nad tim projektom. Očekujemo u narednih 7 do 10 dana raspisivanje tendera za izvođača za Niš-Dimitrovgrad deonicu. Novac je obezbeđen, najveći deo novca je iz evropskih fondova, iz Evropske investicione banke i naravno iz budžeta Republike Srbije. I po planu i po dinamici, ja verujem da ćemo to ispoštovati, 2023. godina je godina kada ta interkonekcija mora biti operativna. Umeđu vremenu mi moramo mnogo da činimo i da radimo i da se uključujemo u sve druge dakle, projekte koje se tiču gasifikacije, kako bismo obezbedili Srbiji, znači da ona bude gasno stabilna, ali isto tako kako bismo obezbedili celom regionu, jer taj interkonektor nam omogućava da obezbedimo gas dole i za Kosovo i Metohiju, i za Makedoniju, i za Bosnu i Hercegovinu i Crnu Goru.